Preko 260 posetilaca prisustvovalo je petoj jubilarnoj konferenciji Dan internet domena Srbije. DIDS 2014 je u organizaciji Registra nacionalnog internet domena Srbije održan 10. marta ove godine u hotelu Metropol. Prisutne na konferenciji zamolili smo da nam u par reči opišu svoje utiske. Evo šta su nam rekli. Inovativan, dobar. Taraba DIDS 2014. Inspirativan, u dve reči, Srbovanje 2.0. Značajan. Mnogo bolje nego prethodne godine. Super event. Zanimljivo i inspirativno. Sazreo. Koristan, otvoren. Bilo mi interesantno, dinamično. Potreban, veoma. Interesantno i inspirativno u nekim momentima. Domenizacija, društvenizacija i dobra lokacija. Vibrant and innovators conference. Fantastično. Novo i interesantno. Pirišući i značajan za razvoj weba kod nas. Ovogodišnji DIDS je jubilarni, po meni bio najbolji. Ovogodišnji DIDS je stvarno bio dobar, jedan od boljih. Ako mogu da izaberem jednu reč, to je odlično. Novo, sveže, interesantno. I jako dobra organizacija. Prijatno sam iznenađena i zadovoljna. Edukativna zabava. Domenizacija, društvenizacija i dobra lokacija bili su nazivi tri bloka konferencije tokom kojih se razgovaralo o novim generičkim internet domenima, društvenim medijima i uspešnim primjerima domaćih web sajtova. Nakon dana punog predavanja i diskusija, pitali smo prisutne šta misle o DIDS-u. Evo kako su nas ocenili. Osmica. Pa recimo 9. 8. 8. Između 7 i 8. Jaka osmica, a sledeće godine možda i nešto više. 10. 10 čisto. 10. Recimo 8. Obviously a 10. Pa recimo 10, zato što sam ja bila jedan od moderatora ovogodišnjeg DIDS-a. 10, čisto 10. 8. 9 recimo. Ovo je dobra devetka. 8,5. 8. 8. 7,5. Ocenu 9. Bilo bi subjektivno, ja bih volio da je što bliže 10. 8,5. Za sada 9+. 9 ili 10, jako dobro. Za ovogodišnji čista 10. 8. Ali za sada 8. Neka bude 9. Pa za sada 10, vidjet ćemo kako će biti posle posluženja. Umrežavanje, učenje, nove teme i govornici. Sve vas to čeka na DIDS 2015 konferenciji. Vidimo se!